Bili smo tamo, bolio i jaja i pravili smo džingl. Dobro, je bilo teško to što ste pravili? Da. Bilo je teško, ko ti je pomogao u tome? Koju jaja? Pa pravili smo i ono od gline i bolio. Dobro. Pa sad ovo su maske, ali mislim, ja nemam. A šta se tebi od svega ovoga najviše sviđa? Maske ili ono tamo od gline? Šta ti je najljepše? Glinu. Glinu? Šta si napravila? Ogrlicu. Ogrlicu? Jel možemo da vidimo tu ogrlicu tvoju? Ta? Da. Odlično. I šta su sve još tvoji drugari pravili? Eto, pravili ste ogrlice od gline, tu su i neke maske, šta još? Haljine. Haljine? I šta je tebi od svega toga najlepše? Glina. Glina. A šta je bilo najteže napraviti? Glina. Opet glina. Ko ti je u tome pomogao? Hana. Tvoja drugarica? Odlično. Hana, a šta si ti pravila? Ode lutkica. Je li to teško napraviti? Ne. Nije, a? Ko ti sve u tome pomaže? Je li tu bila i vaspitačica? Profesorke? Eto, sad je to novo. Družili ste se sa profesorkama iz jedne druge škole. Kakva je bila sradnja? Jeste se lepo družile? Da. Da? Jeste naučile nešto novo? Da. Šta, na primer? Maske. Pravili smo maske od gline. Znači, najstavljivu pasulja i jaja. Šta je tebi od svega toga najljepše? Maske, glinu, andaju, džina, čarobnu patku. Je li teško nešto od toga da se pravi? Ne. Sve je zabavno, je li da? A šta si ti pravila? Mi smo pravili maske, onda smo sa profesorkama pravili glina, nakit i pravili smo haljinice i pravili smo glina jaja i pravili smo šišaka, onda smo pravili ove zrnokice, onda smo pravili ražaju, crtali smo na papirićima i pravili smo džina i čarobnog pasulja. I šta ti je najljepše od svega? Lutkice za paštiće. Je li teško to da se pravi? Ne.